Ono što je jako važno je da kada čovjek slika nešto, i to vidim vrlo često kod studenta, slikaju i sad uzmu ceo taj imidž i to rade. To nije dobro. Vi morate taj imidž da pogledate, da ga tu edited, kako se to kaže, da ga kropirate i da vidite kako može da bude jednostavnije. Znači, ne treba praviti slike koje su strašno komplikovane. Pogotovo ne ako te slike su male. Onda imate jako puno sitnih delova u tim slikama, to ne izgleda dobro, ni kompoziciono, ni nikako. S druge strane, treba da... Samo da vidim. S druge strane, treba, znači, tu, to treba da organizuje tu biblioteku imidžingu. Da to možete da uradite, da pristupite tome vrlo brzo. To je vrlo važno. Treća stvar koja je jako važna isto, ja znam da možda ovde nema svako studio, nema svako veliki prostor za rad. Ali šta je jako važno, što sam ja ustanovila, je da ako radite u prostoru koji ima jako puno stvari oko vas, ima jedan opšti mes, to utiče strahovito na vaš visual koncept i na ono šta radite. Znači, ako ne možete da očistite to i da imate čist prostor oko sebe kada radite, onda uzmite neki stari čaršav ili tako nešto i pokrite to, da se ne vidi. Jer sve to, ne znam da li ste primetili, neko, ja sam primetila to u mojim workshop, ako imate ovaj odelo u ovakvim bojama, vi ćete to slikati. Neko pored vas ima neku boju, vi ćete tu boju uneti u tu sliku. Mi smo takvi. I tako da ako vi imate opšti haos oko sebe, vi ćete imati haos na toj slici. Tako da to je jako važno da se organizujete kako treba. Isto tako, jako često studenti ne organizuju se što se tiče stola. Ako pogledate sad šta sam ja ovde uradila, ja imam deo gde ću da slikam. Imam deo gde mi je materijal za slikanje. Pošto sam ja desnom rukom radim, ja sam sebi organizovala sve sa desne strane. Ako ste levak, sa leve strane. I ne da vam bude voda na ovoj strani, a boje na ovoj strani. Jer ćete onda ovo tamo, pa mokra četka preko slike, pa onda ovde. Znači, upašti vam neizvesno ovde u sliku. Znači, to nije u redu. Pogotovo ako radite akvarel, katastrofa, ako vam to padne, jel? Isto tako što je jako važno i što hoću da vam pokažem je da kada radite sa vodom, jako je važno da se da voda u kontejneru ovom ne bude višlja od polovine ferme. Kako se zove ovaj deo? Metalna ploča. Do polovine metalne ploče. Ako ste dublji, na primjer do ovde, šta se dešava? Voda uđe iza ove metalne ploče i nemate kontrolu koliko vode tu imate. Vi možete da radite ovo, ali vi ćete imati ovde vodu i kada vi ovde pređete, vi ćete imati baricu jednu na vašem platnu. Znači, obratite pažnju, to je kad se radi sa vodom, jel? To je jako važno. Tako da ja, na primjer, vidite koliko imam vode ovde. Malo. Mogu da imam više vode negde dalje, ali ću onda da uzmem i da tu četku jako dobro izbrišem na ovom papiru ovde. To je jako važno. E sada, vidite, ja imam moje boje organizovane ovde. Isto tako ovde imam materijale za teksturu, neke materijale koje imaću da grebem teksturu, neke materijale koje ću da utisnem u teksturu. E sad, to ću prvo da uradim, da bi vam pokažem, da, ovo ću da vam pokažem prvo pa da sklonim da bi mogla ovdje da radim. Naprimer, ova slika je urađena u akvarelu, vidite. I ja sam u taj akvarel je rađen sa malo vode i dosta boje. I onda sam ja u to ili utiskala materijal da proizvedem sitnu ovu teksturu, ili sam špricala sa ovim sprejom, fini mali sprej,
špricam i napravim teksturu. I radila sam raznorazne, onda sam radila ovaj skrejp, ovaj iz grebla, tako da sam na nekoliko načina napravila teksturu. Šta znači? Ako radite teksturu, ono što je važno je da nije izolovana tekstura na jednom mestu samo. Sve što radite u slici bi trebalo da bude na tri mesta. Kompoziciono. To je zbog toga što, na primer, ako imate sliku, ovako je slika, i sada, recimo, radimo teksturu, ja ću da uradim teksturu ovde, ovde i, na primer, ovde. Ista stvar. Šta to znači? Ja sam sada napravila jedan trougao. Sada, na primer, krenem, to se osušilo, ja sam krenem da nanosim boju. Ja ću da nanesem jednu boju ovde, jednu boju ovde i jednu boju ovde i napravila sam jedan drugi trougao. Drugu boju ću da nanesem ovako. Zašto? Zato što hoćete da napravite jednu stabilnu kompoziciju. Stabilna kompozicija je otprilike kao da dam analogiju, na primjer kada imate pod. I sad vaš pod u kući je jako onako drmasan, nije stabilan. Prođete njime i radi ovo. Ako nanesete još jedan sloj šperploče od ozgo, on će postane stabilniji. Ako još jednu šperploču, neće se pomeriti nikako. Isto je to sa kompozicijom. Kada imate nekoliko elemenata kompozicije koji se ukrštaju dobro, to je jako dobra kompozicija, postane sve stabilnija i bolja. To je jako važna stvar. Znači, tekstura na tri mesta, boja na tri mesta, druga boja na tri mesta, linije i onda linija, ne da bude linija stalno ovako, nego će linija biti ovako. Interesantna linija, tanje, deblje, tanje, gore, dole. To je veoma važno. Inače, šta se desi, kompozicija postane monotona. I nije interesantno da se gleda u to. Isto tako, to verovatno znate, kada se radi, ako ja imam sada ovde boju koja je izolovana, ta boja se ne pojavljuje nigde na drugom mestu u ovoj kompoziciji. To znači da će to postati fokalni point u toj slici, je li tako? Zato što nema nigde drugo, znači to će biti kao jedan beacon koji će da flashing light. Ako hoćete to da postignete, odlično, ali ako niste hteli to da imate, onda je to pogrešno. Jedna stvar koja je jako teška sa uopšte predavanjem i sa učenjem umetnosti je da je sve but. Sve je da, ali. Zašto? Zato što ako 2-3 perimetra u jednoj slici se promene, cela situacija se promene. Znači, neki put mi student kaže, jo, pa Didi, ali prošli put ste mi rekli to i to. Da, ali nije bila ista situacija. Bilo je nešto drugo. Daj sliku da vidimo. Pokažem koja je razlika bila. Znači, to je ono što morate sami da ocenite kako stvar ide. Znači, i još nešto što je strašno važno u slikama, to je value. Jel se kaže vrednost? Da. Vrednost boje. Znači, vrednost boje je koliko je nešto svetlo ili tamno. U jednoj slici, ako imate ovde ovako slika, jedna stvar koja je strašno važna je track of vision. Znači, kako oko prolazi kroz tu sliku. Postoji jedno pravilo koje su ustanovili da je tako, ja nisam istraživala tačno zbog čega je to tako, ali mi kada gledamo u stranicu sa tekstom, čitamo od sleva na desno, od ozgo na dole. Ja? Kada gledamo u slike, mi gledamo iz levog donjeg ćoška ovamo. Ako vi ovde imate jednu liniju koja će da seče skroz sliku ovako,
Vaš oko će da ide, dođe ovde, izađe ovde. Gotovo. Završili smo sa slikom. Više nigde ne idemo u tu sliku. Znači, nikad ne treba da imate jednu kontinualnu liniju kroz celu sliku koja će da ide i koja će da vam istera oko napolje. Međutim, ako recimo sada stavimo ovde jedno drvo, ajde da kažemo da to pejzaž, tu ima jedno drvo i sada je ovo jako kontrastno pozadini. Šta se onda dešava? Ovo oko dođe do ovde i vrati se nazad. Zato što je to barijera jedna koja ne dozvoljava da se prošli da izde dalje. Međutim, ako vi sada ovde namestite isto tako tamno okolo, onda ćete proći kroz to, ovde ćemo da namestimo nešto drugo, ovde će ići, pa onda ovde, pa negde ovde, recimo, i onda izađemo napolje. To je šta treba da proizvedete na svakoj vašoj slici. Da oko ide u krug po slici back and forth. Ne znam da li ste učili istoriju umetnosti. Kada imate, recimo, u srednjem vekovima imali ste sliku i imate nešto što se zove golden section, ne znam kako se kaže na srpskom. Zlatni presek. Šta to znači? Svaka slika, da sam sad sredila stvar. Ok, svaka slika se podeli na tri dela, vertikalno i horizontalno. Onda ove presečne tačke ovde postaju najvažnije tačke u toj kompoziciji. Kada su slikari svojevremeno radili najveći broj slika za crkvu, onda se to delilo na višestruke podele toga. Svaki ovaj deo se još delio na tri. Ovako i ovako. I onda se odredilo gde će da bude Hristos, jer on je najvažnija ličnost u toj slici. Odatle se delilo dalje, koja je važnost. I šta onda? Onda je išlo ovde, to je bio on, pa onda recimo tu, pa ovde i tako dalje. U mojoj podeli najvažnije je 1, 2, 3, 4, po važnosti. 1, 2, 3, 4. Zašto? Ako ovo podelim na 3, 4, 1, 2, 3, 4, najduža putanja oka ide odavde do ovde. Ne može duže da bude, ali tako, to je najduže. Znači, ako idem do ovde, pa siđem ovde, pa idem ovde, pa idem ovde, pa onda izađem. Ja sam napravila jako dugačku putanju kroz tu sliku i to je veoma uspešna kompozicija. To se postiže time što najveći kontrast je u 1. Sledeći najvažniji kontrast je u 2. Sledeći u 3, 4 i tako dalje. Kada je to bilo ova podela, multiple, to se jako vodilo računa i najverovatnije da isolated color je bila u tom Hristu, recimo belo, bela odeća ili svetlo plave ili što god je bilo. I to je bilo jedino sa tom bojom, to je izuzev negde malo, negde možda sa druge strane. Znači, te stvari su strahovito važne. Da bi postigli kontrast dobar, ono što je jako važno u slikanju je da umete da napravite good, kako se kaže, chromatic grace. Kako se to kaže? Ujednačenost, verovatno, ne? Ne. Chromatic gray je boja koja mešate dve komplementarne boje i to mešate gusto, bez vode ili bez nekog što se razređuje, agenta, i napravite tamnu boju od dve kontrastne boje. Napravite tamnu boju. Ta tamna boja je blizu crne, ali nije crna.
A to je najbolji sistem, tako da kada izaberete vašu paletu boja, kad hoćete da slikate, treba da organizujete takvu paletu boja da imate, da kažemo, samo četiri boje i black and white. Ne drugo, ne više. Jer vi od te četiri boje black and white možete napravite 1000 boja sa mešanjem. I to je nešto što bi trebali, kada imate vremena, da sednete i da mešate boje, da naučite, na primer, kažete sebi, ok, ovo su moje najomiljenije boje, 3-4, ok. Te 3-4 boje uzmete i kažete, e sad, koje grao, ne grao, u smislu crno-bele, nego koje grejs mogu da napravim od tih boja? I počnete da mešate i da vidite šta može da izađe. Kada napravite nešto što vam se jako dopada, ja pored toga odmah se napiše šta je tu pomešano. Za početak, da bi upamtili šta ste tu uradili, jer ćete zaboraviti. Ja šta radim kod kuće, imam, znate one boje što se farba kosa, što imaju onaj gore, onaj pipak koji je tanak. E, ja uzmem te flašice, sve moje prijateljice mi daju njihove flaše od farbanja. I ja to odsečem gore, zavisi koliko hoću da ispušta boje ili tanko, odsečem gore ili malo dole niže, pa bude veći otvor onaj. Ti otvori su toliko mali da vi kad pomešate boju i stavite u te flašice, to može stoje jako dugo i neće ispariti i sve zašto je površina strašno mala otvora toga. Znači, vi jednostavno onda pomešate, sad ste našli boju koja vam se sviđa, odmah pomešate boju u većoj količini. Sipate u tu flašicu. A daću vam recept kako da radite. Uzmete, znate ovaj medium, akrilik medium najobičniji, jel da? Ovo je neki dilutant, pojma nemam šta je to, ali to je za tako nešto. Uzmete, evo sad ću vam pokazati. Uzmemo ovo, ovo je taj dilutant. E, i sad sipam ovde. Ok, sipam ovde jednu količinu toga. Naprimjer, evo, tako. To ću upotrebiti ja sad kad slikam, tako da nije šteta. I sada u ovo, vidite koliko imam toga. Sada pola toga stavim vodu. To znači imam 2/3, 1/3, jel' tako? Sipam malo vode. Evo ga, gotovo. Zašto tako? Ovo je kuhinska spatula. Kako se zove to? Spatula. Spatula se zove? Ok. Kuhinska spatula i ja to upotrebljavam za slikanje. Jako je dobro, vidjet ćete posle kako ja to upotrebljavam. I sad to promešam. Ne treba da stavite u flašicu pa da mućkate, zato što ćete stvoriti one mehuriće. I onda ako to odmah posle toga upotrebljavate, imat ćete mehuriće u slici i onda kad se to osuši, bit će porozno od ozgo. Znači, ne treba tako da se radi. E, evo sada imam ovo pripremljeno. Kada hoću da pravim tečnu boju, ja vidjela sam u radnji, ovde nema tečnog akrilika. Ja jako puno slikam sa tečnim akrilikom, koji je ovde u ovim malim flašicama. I ja pravim tečni akrilik sama, jer je to jeftinije nego da kupujem. Pošto u Torontu, da vam kažem, dva puta ovakva flašica, ovoliko, sa nekom srednjom bojom, srednjeg nekog pigmenta, je $70-80. A meni treba toga 20 komada. Znači, to je jako skupo. I šta ja onda radim? Ja kupim boju koja je onaj heavy color, full body, tako se zove na engleskom, full body color. Ja kupim tu boju, izvadim odavde i stavim u jedan takav neki kontejner ili šta stavim u one, znate one šolje što se upotrebljavaju, measuring cups za kolače što se prave. E, tako da mogu da vidim dokle je boja, da bi i idući put napravila isti recept. Stavim u to boju iz ovog kontejnera, znači to je ona gusta boja, koja kad stavite na platno, ona stoji na jednom mestu kao tekstura jedna.
ali ja neću to, ja hoću da mi bude boja koja se razlije. Stavim to u kontejner i onda sipam ovu mešavinu. Dve trećine medium, jedna trećina vode. Ja to uvek imam u jednoj flaši sa strane. Ja to sipam u to. E sad, to koliko sipate, nema razmere. Vi sipate onoliko koliko želite da to bude tečno. Sad, šta ja radim, ja stavim sebi, na primjer, sipam malo više i napravim belu boju koja je, na primjer, gustine meda. Onda uzmem odatle i sipam u drugu flašicu i još sipam ove tečnosti medium i water i to još malo više razvodnjim i onda to imam kao tečnije. Jer neki put mi treba samo malo da sipam za nešto, a neki put mi treba da bude onako malo i da ostane na mestu gde hoću da stavim, jel? Da negde na drugo mesto. To je fantastičan recept da vi napravite sebi boje tečne sa kojima možete da slikate svašta i to isto vam produži boju. Jer sada jedna boja postane, kako da vam kažem, duplo više imate te boje da koristite. Znači, to se jako isplati uraditi. A jedna stvar koja je malo minus sa tim, ako nemate prostor, je da kada uradite nešto sa tim tečnim bojama, vi to onda morate ili da imate ovako, kao što ja imam ovde jedan karton, koji ćete da podignete i da stavite, na primjer, ispod stola da se suši, jer ne možete to da podignete i da mrdate levo-desno. A šta se meni dešava vrlo često kada idem, na primjer, na lokaciju negde da predajem i sad uradim neku sliku i to je mokro. I oni mi pomognu, iznesu sliku i stavim u auto. Imam onaj van veliki. Stavim u auto. Dok ja dođem kući, vibracija usput na autoputu ili gde god sam, tu sliku razvije i postane kermis. I onda ja to sačuvam, nikad ništa ne bacim. I isto tako, ja znam studenti neki put, jao, gadno je, sad ću to da bacim. Nemojte da bacite, bacate materijal. Sve može da se preslika. I kad se upropasti tako nešto, samo da vam kažem da sam više slika jako dobrih napravila od tih upropašćenih slika, nego od početka do kraja kad radim na ovome. Zato što postoji jedna tekstura i postoji jedan element of surprise. Gde ja odjedan put sad moram da budem on top of my toes da bi to rešila taj problem i to onda postane nešto što je daleko bolje nego bilo šta ranije. Jedna stvar isto kad smo već kod boje i to da vam kažem, postoji jedan jako dobar pomoćna stvar koju bi vam preporučila, a to je ovo, zove se Quiller Color Wheel. Quiller, Stephen Quiller je jedan Amerikanac, umetnik iz Kolorada, koga sam ja upoznala, nekoliko puta smo zajedno radili u Torontu. On je predavao po celoj Severnoj Americi i on je napravio ovaj Quiller Wheel koji je zaista odličan kao podrška svim umetnicima. Da li ste početnik ili radite već XY godina, odlična je stvar imati. Zašto? Kada gledate običan, sad ću da vam pokažem, kada gledate običan color wheel, kao ovo recimo, šta ovde piše? Ovde piše yellow orange. A ovde piše orange, ovde piše red orange. I sad vi kad odete u radnju da kupite boju, vi možete da kupite od jednog proizvođača red orange i da to bude sasvim drugačija boja od drugog proizvođača red orange. Ako sad mešate ili pravili ste svoje boje neke mešane i kupili ste sad od drugog proizvođača, neće biti ista boja. Quiller Wheel, za razliku, ima ovde, recimo je sada yellow, jel da? I tu piše Azo yellow, Hansa yellow, cadmium yellow white, cadmium yellow pale. Sve te boje su ista vrsta žute.
Razlika je u tome da azo yellow i hansa yellow su transparent, a cadmium yellow pale i cadmium yellow light su opaque colors. Kako se mat? Nisu leder. Da. Ne prosukuju. Ok. Pokrivaju. Da bome. E, ja uvek preporučujem da se kupi opaque color. Jer vi možete uvek da dodate malo medijuma i vode, da je malo rastvorite i da postane više transparentna. Ali ako kupite azo yellow ili hansa yellow, vi imate da stavite 10 puta tu boju da bi pokrili ono što je ispod. Prema tome to se ne isplati kupiti. Ali ako radite sve sa transparent color, onda apsolutno kupite i gotova stvar, je li tako? I šta je još ovde dobro? Complementary color, ova yellow i ova ultramarine violet. Znači, kad pomešate ove dve boje, vi treba da dobite neku ovakvu sivu ovde. Naravno da to zavisi od toga koliko se stavili yellow, a koliko violet. To je ono što sam govorila da treba da uzmete chromatic gray. Chromatic gray bi bio mešavina te dve boje i negde ovde. U sredini. Okay. E sada, kada vi, ako ste izabrali te dve boje, da sa njima radite complementary color combination, šta će se desiti? Kad se radi u complementary color combination, cela kompozicija je više živahna. A kao na primjer, ako radite u primary color combination, yellow, red i blue, to je nešto što bi deca radila. Mislim, onako veselo, dečije izgleda i Bog zna kako. A međutim, šta je meni mnogo interesantnije, ako se radi ne u primary triad, nego u nekom secondary triad, ili ovaj, ili na primer ovaj. Jako je dobro da se radi u takvim kombinacijama boja. Jer onda možete da postignete ogroman broj tih chromatic grays. I to ispadne fenomenalno. Naprimjer, ako hoćete neku jesenju scenu i onda radite u permanent green light, cadmium red medium i ultramarine blue, ove tri. Ja bih vam preporučila da odete na internet i da skenirate ovaj color wheel. Jer vi onda kad idete da kupite boje, ona će vam reći, ne znam, tačno ime boje ovde, koju hoćete. A ne orange, red orange ili ne znam, yellow orange. Nego tačno boju koju treba da kupite. I to je jako važno. Tako da ovo je fantastičan jedan tool da imate u svojoj... I ovo, u Toronto ovo košta jako mnogo para, samo da vam kažem, ovo parče papira sa uputstvom pozadi je $40. Ali vi možete da skinete sa interneta, sad pazite, negde može da se pročita svaka linija ovaj, naziva, a negde ne može, to su malo sredili da ne može da se ukrade, jel da? Međutim, probajte da nađete onaj koji može da se, znači Quiller Wheel. To je odlična stvar da se ima. Ono što smo pričali o tome da izaberete četiri boje ili tri boje i crno-belu, onda te tri boje treba da budu, na primer, ova, ova i ova, ako je taj trajad, ili, na primer, ova, ova i ova, ako je secondary trajad. Znači, ovo je primary, ovo je secondary, ovo je tertiary trajad. To je jako važno da naučite i da sa tim radite, zato što možete da postignete daleko bolju harmoniju u jednoj slici nego ako ne uradite tako. A druga stvar koja može da se uradi, da se radi u analogous color combination. Se tako kaže kod vas? Analogous. Ok. Šta to znači? To su ove boje ovde. Jedna pored druge. Ove, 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 ove. Bilo koje od tih. Znači, ja sam obučena u analogous color combination danas. Moje sve zelene, različite, ali su zelene i žute. Ok? Znači, šta je analogous color combination, jer slika će da bude mirnija, da ima mood jedan koji je onako tih i staložen i miran i jako pleasing.
Ako radite u ovoj kombinaciji primary triad, to će bude onako jarring, biće, kako se kaže to? Više aktivno, jel? Tako da, znači, boja određuje mood. Mood, raspoloženje. Raspoloženje. Boja određuje za raspoloženje. Znači, vi treba, kada gledate u vašu referensu, onda treba da gledate i da kažete, ok, ne samo koje su boje u tome. Nije vic u tome da vi uzmete fotografiju i sad prenosite sve te boje iz te fotografije, ne. Vi uzmete fotografiju da imate neki referens za ovaj shape i tako dalje, a vi boje možete, mogu da naslikam čoveka da bude zelen, savi, da bude, da liči na sebe, je li tako? Ali tako i ovo. Možete da slikate jednu sliku 50 puta i svaki put u drugoj boji, čak vam i preporučujem da to radite. Da uzmete istu fotografiju i da radite to XY puta i svaki put u drugim bojama i da vidite šta će se desiti. Ja sam to radila za moje studente da im pokažem kako to izgleda i stvarno je bilo ovaj odlično. Ok, sada ćemo početi malo da radimo. Ovo ću samo da vam pokažem na brzinu, ovde imam, ja radim uvek u nekim parovima ili tako nešto, a ovde sam donela slike koje su jako različite jedna od druge, jer to nije, kako se kaže, a ja sam donela da vam pokažem neke teksture, neke oblike i tako dalje, a ovaj, kad ja radim za neku izložbu, onda naravno da radim na istu temu, sa istim bojama i tako dalje. Ovo, na primjer, su eto, slike u istim bojama, koje mogu da budu samo kao par, jel da? I ovaj, ovo je na specijalnom papiru, to ću sad samo da vam kažem za materijal, ako nekad imate priliku da ovako nešto ovaj, nabavite. Ovo se zove teraskin paper. U stvari nije papir, nego je kamen. Krečnjak koji je samleven, pomešan sa akrilik onim medijumom i napravljen u podlogu za slikanje. On je veoma malo porozan, veoma malo. Malo se upije boja, ali ne mnogo. Ovo je slikano na Yupo paper, Y-U-P-O, i to je veoma glatka površina koja uopšte ne upija plastika. Ovo je proizvedeno u Japanu 50. godina i to je nešto što su Japanci napravili da se prave lepa pakovanja za skupe male stvari. O, to se savija i šta je znam. Ovo ne možete da pocepate rukama, niko. To je toliko jako, mora da se seče ovaj, nožem. Ja strašno volim da slikam na tome. Zato što ja ne volim jako brush strokes. Ne sviđa mi se kada ima puno onih linija kada povučete četkom. Hrapovo. Da, ne volim da bude jako hrapovo, da. Sad skoro je bila jedna izložba u Torontu nekih Picassovih stvari i bilo je sve bilo tako hrapovo, ja sam se ježila. Bilo je neprijatno. Znate ono, plus i on je istikao neke stvari koje su bile gadne, mislim, vizuelno disturbing. Ali bilo je toliko rapavo da meni to, ja zato i ne volim strašno rapavu teksturu. E, ovo je glatko i ja na ovome slikam watercolor i akrilik i gloš. Naprimer, ona žena tamo gore, to je watercolor i ink. To je na Yupo papiru, na ovom jako glatkom. A ono dole je na, ona plava slika, to je na ovom papiru, teraskin paper, i to je akrilik. Ovo je isto Yupo papir, to je ovo, ali sam uradila akrilik, onako na brzinu, sa liquid akrilik. Znači, to sam samo sipala boju i sa tim radila. A šta je još dobro sa onim flašicama što sam rekla od farbe za kosu? Što možete da pritisnete flašicu i da sa njom crtate na ovome. Tako da ide veoma brzo, može da se uradi slika interesantna, ako već imate koncept u glavi, a ne da samo sipate boju koja će na kraju napraviti tamo haos. Tako da je to ovaj, vrlo, vrlo produktivno sa tim liquid colors.
ovo je ljupo papir, isto sa akrilikom, i ovo je tako kao par jedan koji sam uradila u istom danu, jel da? E, sam uradila podlogu, pa sam onda uradila aplikaciju printa od ozgo. Znači, i onda napravim da su iste veličine. Sad sam baš skoro prodala tako, uramim kasnije, i par jedan tako sam prodala jednoj ženi u Torontu. Izgleda vrlo dobro kad se to dobro urami i sredi. Zavisi, naravno, kako ko voli i šta ko voli od imidža. E, sad ću da uradim, posle podne ću slikati, posle ručka ću slikati na jednom panelu koji sam ja već teksturu uradila u Torontu i donela. A sada ću ovdje da vam pokažem kako sam uradila tu teksturu i kako ja radim. Najprej upotrebit ću ovo. Ovo je modeling paste, a ovo je gesso. Dobro, može samo to. A, ne znam da li ovde ima da se kupi glossy gel. Jel ima? Gel ima. Onaj glossy. Transparentni gel. Ok. Šta ja obično radim kod kuće, i ja to stalno upotrebljam tako. Upotrebljavam gesso, modeling paste, izvinjam se, gesso, modeling paste i glossy gel na jednom panelu. Znači, uzmem bilo koji amount od jednog, drugog i trećeg, stavim na panel, to rasturim po panelu da bude jednak sloj preko celog ovog, zato što ne volim da imam džombu negde. A još jedna stvar. O, hvala vam. Ja onda, baš vam hvala. Ne znam, nešto mi uhvatilo u zadnje 2-3 dana, ne znam da li je neka alergija ili je... Navikli ste na čist vazduh. Molim? Na čist vazduh. A odvikli smo se u čist vazduh, da je kiša oprala malo. Pa dobro, pa mislim, dobra ova kiša, pa u redu je. Jer ja sam bila ovde kad je bilo ono 36 stepeni u Beogradu, jao, sva sreća. Popravila sam zub i bila sam u zatvorenom prostoru sa klimom, tako da je bilo okej. E, ajde sad ovako. E sad pogledajte. Ovo je gesso, uzmem gesso i stavim gesso. Sad, ovo je relativno mala površina i još nešto ću da vam kažem. Za ekonomisanje. Kada radite teksture, ja bih uvek rekla da uradite teksture na nekoliko panela od jedan put, istog dana. Jer onda ćete upotrebiti vaš materijal, možda do kraja, i neće vam ostati ništa da se suši. A nikad nemojte da ostavite ovako malo materijala u ovoj tegli, to će se osušiti, ili ako ostavite, onda sipajte malo ove mešavine medijuma i vode od ozgo i ostavite tako da stoji i onda će vam biti ipak. Ali ja uvek probam da potrošim što brže ono što imam. Ovo je modeling paste i sad isto tako uzmem modeling paste i sipam ovako. E sada, ja sam donela iz Toronta još jedan drugi modeling paste koji se zove impasto. A taj je malo grublji onako. I ja odmah zatvaram sve da se ne suši. Vrlo je važno sa materijalom da budete metodični, jer inače može da vas košta jako puno i da ode u štetu. Evo vidite, imam ovaj extra coarse pumice gel. Mislim da to nisam videla u radnji ovde, ali to je onako malo... vidjet ćete posle, ovo je malo grublji materijal.
koji ima u sebi veću teksturu, ja ću staviti malo toga. Kad sam išla da kupim materijal, da donesem u okom, jer ja ne kupujem te male kontejnere nikada, to mi nije ni za šta, jel? Međutim, za jednu sliku je to okej. Kad sam išla da kupim, nisu imali onaj koji ja normalno koristim, koji je običan pamis. Taj jako fini materijal, to je nešto što je kao malo peska u ovom nekom kao džesu ili nekom ovom materijalu. To je jako... E sad uzmem ovo i ovo raznesem po celoj površini i vrlo sam pažljiva da ne ostavljam prazan kanvas. Razlog zašto ja to tako radim je, ja sam tada smislio da radim sliku na ovakvoj teksturi i ne znam da li će ispasti dobro ili neće. Ja? Ako ne ispadne dobro, ja to mogu da preslikam, stavim drugu boju od ozgo i uradim novu sliku preko onog starog što nije dobro bilo. Međutim, ako vi to napravite tako da ste ograničili ovo što je veoma grubo na samo jedno mesto ili dva, to je ono što sam rekla, na tri mesta stavljate teksturu. Ako ograničite da stavite na jedno mesto dva, onda će to da bude kao, a kako se kaže, kao ono prst u oko. Nije na mestu kako treba, jel? E, onda i još nešto. Ako napravite teksturu koja je na neki način ravnomerna po celoj površini, onda to možete da upotrebite za bilo šta. Može se upotrebiti za landscape, može se upotrebiti za portret, može se upotrebiti za cveće, za šta god hoćete. Ako vi napravite neke džombe sa ovom teksturom, nećete lako moći to da upotrebite za bilo kakvu temu. To je ono što treba voditi računa o tome. Eto, vidite, i sad ja ovako to uradim na celu ovu površinu. E, i sad ovde ima dosta ovog materijala, grubog, tako da ne treba ne znam koliko, međutim, ne treba ne znam koliko sad da se dodaje na tu te teksture, međutim, ja odmah ovo radim, skidam ivicu okolo, jer ako moj klijent hoće da uradi tu sliku, onda neću da tu ima džomba na samoj ivici i da to ne može da se... Ako se desi da ima džomba, i da ima, da curi farba okolo i da je neravan taj deo, onda može da se urami u takozvani floating frame, ne znam da li to ovde ima, floater frame, to je onaj frame koji kanvas se prikači za ram odozdo, a ovde postoji prostor između ove ivice i rama. To se zove floater frame. E, može tako da se urami onda ako je propust napravljen. E, sad gledajte. Znači, ja sam to uradila i sada imam ovakve stvari koje upotrebljavam da radim teksturu. Ovo su skrejperi koji se upotrebljavaju za pločice, kad se instaliraju pločice u građevini. Ovo je jako mali zubac, ako odete u građevinsku materijal gde se kupuje, ti zubci će možda biti veći. I nije važno, možete i te veće da upotrebljavate, ali ja ne volim da bude preterano, evo vidite, na primjer ovo. I sad ja to ovako uradim i odmah ubacim u vodu, jer neću mi se to stvrdne i posle ne mogu da operem kako treba i treba čekam jako dugo vremena. Ovde imam nešto što je, ako nije ovako jako gruba površina, imam ove neke pločice gde imam ovaj chevron dizajn ili ovaj dizajn koji je kao drvo, mogu da utisnem i da to ostavim i da mi to bude posle. E, međutim, ja to ne ostavim ovako. Jer ovo je suviše grubo, bilo bi jako teško slikati nešto na ovome i ima pretjerano puno linija koje su malo duže. Znači, ja uzmem ponovo moj ovaj veliki palette knife i sad idem okolo i ovako malo
ovu teksturu smanjim. Tako da nemam nigde preterano dugačke linije koje mi idu od jednog kraja do drugog. I evo, ja sam sad to napravila. Isto ovo možete da uradite samo sa džesom. Znači, džeso sipate i onda radite, izgrebete ga sa ovim alatima ovakvim i to onda malo poravnate i upotrebite ponovo. Znači, ovo ćemo ostaviti negde sa strane. Može neko da odnese tamo na... Samo od ozdu uhvatite da se ne uprljate. Hvala. E, to je to. Sada ćemo da pripremimo jedan jupo papir sa bojom za slikanje posle podne. Da bi se to malo osušilo. Znači, da bi se malo osušilo, ja ću da stavim boju u jednom tankom sloju. I akrilik će se osušiti za, pa tek je 11.05, dosta smo uradili za jedan sat, jel tako? Tako da, sad ću da sipam tu boju. Evo! Samo da zatvorim ovo, da mi se ne pluspe slučajno. Još jedan savjet, na primjer što ja radim kod kuće, kada imam ove stvari, imam obično u studiju rolnu papira, wax papir, kako se to zove? Voštani papir. Masni, voštani. Da, voštani papir ili onaj pek papir za kuvanje. I onda iscepam na parčiće i stavim ovde, pokrijem ovo i onda stavim od ozgo, tako da mi se ne zalepi, jer ne mogu da ga otvorim posle. Ok. Isto tako imam za teksturu i ovo. I to ću upotrebiti na ovim. Što god nađete, ja, znate šta, slikali su obično junk collectors. A zato što nam svašta treba da nešto napravimo, ja kad god nađem neku teksturu negde, strpam u torbu i imam to kod kuće. One, ovo na primer, i ovo može da se upotrebljava vrlo lepo za razne teksture, s tim što ne ostavite sad to tako, nego ja multiple times to okrećem, tako da se na kraju praktično ne vidi od čega je napravljena tekstura. Jer nije u tome vidi sad, aha, ona je stavila sad taj kucketavi papir, kako vi ovo zovete, bubble wrap se zove na engleskom. Znači, neću da mi se vidi da je to bubble wrap, nego hoću da bude neka tekstura, ali da je to interesantno, ali da nije obvious od čega je to napravljeno. E, dobro, sad ću, ovo ću ostaviti ovde i sad imam, vidite, imam ove flašice. E sad, da vam kažem šta ću raditi i zbog čega. Ovako stoji stvar. Ja sada trenutno ću naneti na ovaj papir ono preko čega ću da prelijem boju i da onda upotrebim ove rolere i da tu scrape, kako se zove, da izgrebem linije s tim što će onda ovo što sad stavljam tu biti visible. To će se videti. Znači, moram da znam koju boju hoću da mi se vidi kasnije kada budem uradila ovo grebanje. Sada ću da stavim tu, obično volim da dole stavim neke malo tamnije boje, jer mi je to nešto onako kao, znate, baza, gde, kao ovaj pod, vidite kako ima tamnije to. Kad izađemo napolje, gledate kroz travu, dole je tamno, jel da? Znači, ono na čemu stojimo je neka support, je tamnija baza, nego ono. Ja to upotrebljam vrlo često u ovim slikama. Da je tamnija baza i tamnije malo prema dnu nego gore. Izuzev ako je to, opet, znači, sve ima ali. Ako nije to, onda drugačije. E sad ovde imam, na primer, ove Alizarin Crimson Hue. Alizarin Crimson Hue, šta znači hue? To znači da nije originalna boja, nego hemijski device. Evo, ovde ću da stavim malo. To je neka ljubičasta. Stavit ću malkice crne. Izgleda nije otvoreno. Da. Okej.
Evo, malo samo crne. I stavit ću ochre. U stvari, ovo je Indian Yellow Cube, ali ovo je vrlo slično ochre. E sad vidite, ova boja je prilično tečna. Tako da ja sada mogu... I sad ove boje, vidite, znači ovo mi je na neki način komplementarno, ali secondary compliment, zašto ovo nisu čiste boje. Znači secondary compliment. I sada imam ovo i imam ovo žutu. Znači imam ovo žutu i imam ovo žutu. Pomoćnik mi je ostavio otvorene flašice. E sad gledajte šta radim. Ja sam pokvasila ovaj valjak samo malo. By the way, ovo su valjci koji se upotrebljavaju za printing. Za onaj... Štampanje. Izvini? Štampanje. Za štampanje, da. Za štampanje onih, kako su za uljanih boja, stavljate na onaj... gravuru ili šta već radite i onda to radite. Međutim, ja ovo koristim za slikanje. I meni je ovo super, super ovaj. Imam različite veličine, donala sam ovde samo tri, imam kod kuće još. I to je, ovaj, e sad, jedino što mora jako da se vodi računa, da ostanu čisti, jer ako vam se tu osuši akrilik, imate imprint. Sada, ko da štampate ono što se nekad upotrebljavalo za zidove, one, znate, oni roleri. E, onda to dobijete, jel? Ne vredi. E, znači, ja sam sada ovako. E sad, ako hoću da razredim ovo, ja mogu da uzmem vrlo malo ovog medijuma i vode i da ovde sipam, ili da ovde sipam i, evo, na primer, ovde. I sad sam ja napravila takvu situaciju da sam ovo mogu da razredim. I sad ovako. Ali ne mnogo vode, jer nemojte zaboraviti da treba da mi se to osuši, tako? Da posle ručka da uradim tu sliku. Ok. Ovo ću ovde. Znači, radim onu kompoziciju na sve strane boju, jel? I sada ću isto ovo da ubacim u ovaj tamni materijal. I ja ne ostavljam belo na ivicama, zato što to posle privlači jako ovaj, pažnju, a ja neću da moji klijenti gledaju u ivicu slike, nego u sliku, negde u sredinu. Evo ovako. I vidite šta radim. Ja I'm moving my roller na sve strane da ne bi dobila neki aksijalni pattern ovde koji će da bude, da se samo vidi i da ima jako puno ovih kako se zove, linija koja mi posle neće trebati. E sad vidite, ja sam napravila linije, sad ću malo da idem preko toga, pa ću napraviti još linije, pa ću opet otići malo preko toga, tako da se neke vide, neke se ne vide, i to onda izgleda interesantnije nego da sam ostavila liniju ovakvu. Jel? To ne izgleda dobro. Evo, ovako. I ovako, ovo ću da pokrijem. Neću da imam to belo. Ja sam završila tu podlogu za sliku. Za čas posla. Zato što sam unapred smislila koje boje ću da upotrebim i šta ću na tome da slikam. Nisam stala tu i gledala i sad, jao, šta ću ja tu da slikam. To ne radi. Nikad. Evo ovako. Okay.
tako, koliko imam vremena, imam dosta vremena, super. Ovo je panel koji sam ja teksturu uradila u Torontu. I sad samo gledam da vidim gde mi je veća tekstura, a gde je manja, jer hoću od ovoga da napravim tako da mi je veća tekstura dole, a manje gore. Ali ja o tome nisam razmišljala kad sam to radila. Jednostavno sam samo uradila. Znači, ovde imam gore malo manje. Evo ovako ću. Evo to. E sada, upotrebit ću neke od ovih boja još. I još nešto. Ovo uvek ostavljam tako da sedi na ovome, da mi se ne bi slučajno zalepilo. A sada ću ovo samo da stavim ovde za moment. I šta ja radim? Obično pokvasim i onda imam sa strane ovde papir i na tom papiru obrišem ovaj roller i on je sada ok da slikam ponovo. Ok, sad ću uraditi ovu belu boju. E sad ja ovde imam akrilik koji sam donela iz Toronta, koji je već beo akrilik, koji je već u tečnom stanju. I ja ću to da... Ovo je belo. E sad jedna stvar koju hoću da vam kažem, a to je sledeće. Ja sam veoma striktna u pogledu tehničkog dela slikanja. Naprimer, ovo ovde što ja imam sada na podlozi je mešavina gesso, modeling paste i ovaj impasto paste, jel da? I to je otprilike kao gesso, sve. Belo je. Ovo je sada bela farba. Ja ne želim da imam na istoj slici gesso visible i belu farbu u istom momentu, zato što kada ta slika malo ostari, te dve boje bele neće biti jednake. Stare na drugačiji način. Ja moje slike prodajem od 100 do 8-9 hiljada dolara i ne dolazi u obzir da mi neko se vrati i da kaže, znate šta, nešto se ovde desilo. Ili otpada akrilik, ili kao što sam imala slučaj da sam išla kod jedne klijentkinje da joj završim lakiranje slike posle 6 meseci, jer je htela da je ima unapred ulje jedno, i ona mi pokaže, kupila je sliku od jedne slikarke koja živi blizu mene, u Richmond Hillu, blizu Toronta, i otpalo je ceo jedan deo, jer je radila kombinaciju akrilika i enkostike. Znate šta je enkostika? Ne. Enkostika je najstariji vid slikanja na vertikalnom panelu, još od starih Grka i Egipćana. I ako ide neko u Egipat na put, treba da ide u Egipatski muzej i da vidi Fuyam portraits. A to su portreti koji su slikani u enkostici na vertikalnom panelu. Enkostika je vosak pomešan sa pigmentom. Ugrejan, da bi bio tečan, nanese se na panel. Panel se u to vreme držao iznad nekog toplog suda i to se manipulisalo na platnu ili na drvetu. U to vreme na drvetu se više to radilo. Ja radim i enkostiku u Torontu i uvek prodam. Više, evo sad trenutno nemam ni jedan kod kuće, sve je prodato. To je jako interesantno raditi. Mene podsjećam na crkvu kada radim to, ono miriši na onaj pčelinji vosak, ceo studio miriši. Međutim, mora da se radi leti kad možete da luftirate, jer taj, kako se to greje, farba, taj pigment je otrovan i to mora da se luftira kako treba. Ja imam i exhaust fans i otvorim prozore i sve da bi mogla to da radim tada. Hoću da kažem, i u tome mora da se vodi računa kako da bude belo i belo sve jednako, inače ne izgleda kako treba.
Znači, ja sada ovde uzmem roller, ja ću da nanesem ovu belu farbu skroz okolo. Da bi imao, ne, okolo gde mi ne treba, ovde ću da stavim nešto tamnije, znači neću tu belo sad da stavljam, nego ću ovo. A, ovde, evo, i sad, jako je mali valjak, ne valja. E sada, kada imate teksturu, ako vi radite četkom preko te teksture, vi ćete četkom ući i u udubljenja. Kada ja radim sa ovim, ja četkom ne uđem u udubljenja. Sada ću ući u udubljenja zašto hoću da mi se ovo osuši i da to bude ravna površina, ali još uvijek će se kasnije videti grooves, zbog toga što ovaj akrilik sada, beli, je u tankom sloju. Znači, to će se, kada ispari voda, to će postati još tanji sloj, tako da će ostati, bit će kako treba. Ova boja ovde je Titanium White Colors. Da. A videla sam isto tako da ovde u stvari ima jako mnogo student quality boje. A kada počnete ozbiljnije da slikate, nemojte upotrebljavati te boje, zato što specijalno u akriliku, u ulju nije tako ogromna razlika, u akriliku jeste. A te boje, kao što znate, akrilik potamni, pošto se osuši, oko 20%. Znači, vi morate jako da vodite računa. Ako hoćete da uporedite sliku koju ste radili, sad gledajte, ja tu boju plavu treba da napravim. Treba da je napravite 20% svetliju, da bi na kraju ispalo to što tu vidite. Hoću da kažem, student quality colors još više će da change color kasnije. Prema tome morate da obratite pažnju kasnije kad, ako počnete nešto da prodajete i tako dalje, da to bude na nivou kako treba, jer nećete da vam neko dođe da... E, nisam završila onu priču sa onom ženom. Ona kaže, evo pogledaj, kaže, uradila je sliku koju je ova žena platila 4.500 dolara, akrilik i enkostik, što uopšte ne ide zajedno. Akrilik je vrlo gladak, ona je stavila to dole i stavila je enkostik koji je teži od ozgo. I sad je otpalo ovako parče sa te slike. I kaže ona meni, dragice, možete da popravite. Ja kažem, ja mogu popravljam, ali nije moj job da popravljam to, to je njena slika, vratite njoj sliku, neka ona popravlja. Rekao, nije, ne treba ja da popravljam tuđu sliku. I rekao, ako ja bi vam savjetovala da ne kupite od nje sliku koja je mešavina toga, je očigledno ne ume da uradi kako treba, i to se ne meša tako. Znači, ta, meni bi bila sramota da mi se tako nešto desi. Da mi žena plati 4.500 dolara i na kraju otpadne pola slike sa onoga. Mislim, to je katastrofa. Tako da ona onda, ja sam rekla, ti odnesi to i kupi od nje, neka ti da sliku samo u akriliku. I gotovo. Tako da ona to posle uradila. Ali hoću da kažem, morate da vodite računa, ne može, znate ono, ja ću da eksperimentišem, pa sad da vidim kako ispadne. Može da se eksperimentiše sa istim materijalima ili srodnim materijalima. Ali ne nešto što je vosak i akrilik ne ide zajedno. To je kao da ste stavili, kada farbate kuću, na masnu farbu stavljate od ozgo akrilik, pa to će da otpadne. Tako da, vrlo je važno raditi properly ono što je
ovaj, materijal da bude tehnički pravilno. Evo ovako. Ok, to je to. I sad ću da uzmem ovo. Sve ću da... 3, 9. Ima jedna boja koja se meni strašno dopada. Zove se Anthraquinone Blue. Anthraquinone Blue je nešto što ja vrlo često upotrebljavam, zato što ni ultramarine blue je jako crvena, plava, a phthalo blue je strašno onako cool blue, neprijatne boje, ne volim. Ili to, ili cyan blue, nisu mi dobre, ne volim te boje. Anthraquinone blue je, vidite, mnogo je mirnija, onako malo je grayed down blue, tako da mi ta boja jako fina i to volim. I onda vidite, ja to sipam i imam ovde quinacridone, neću to, imam quinacridone burnt orange, ta je jako dobra boja. E sad, ovo je, ima da se kupi u drugim, kako se zove, proizvođačima. Ovo su golden boje iz Amerike, koje su super kvalitet boje. Ovo je nešto što ja samo nosim na putovanja. Kod kuće imam velike kontejnere tih boja. Sad ću tu da napravim jednu tamnu koja nije preterano tamna. I onda ja kod kuće ofarbam odmah sve okolo da bude jednako, da kao slika se nastavlja oko rama, u slučaju da klijent neće da, ali ja ne slikam na ovom tankom, nego na onom debelom ramu. I onda ako klijent neće da urami ili ima modern interior, onda on može to tako da ostavi, jel da? I onda je to pokriveno na lep način oko same slike. E sad mogu da uzmem, na primer, ovo. Ovo brišem zato što tu imam ostatak od onih teksturalnih materijala. I sad ću ovo samo malo ovako da... te teksture ću da ostavim i odavde. Još nešto, jako vodim računa o ivicama, na primer, vidite ovde šta sam uradila, ne postoji ivica, nego I smudged it, tako da nije, jer ivica privlači oko, prema tome neću da mi oko sad ide u milion i jednu ivicu oko moje slike, nego tamo gde hoću da ide. Evo, vidite, znači to sam regulisala. Znači, trenutno nijedna ivica ovde nije vrlo oštra. E, tako ću ostaviti.
imam sad ovde nekoliko linija, međutim, to će biti pokriveno sa onim što dolazi od ozga. Ok. Evo, ostavit ću tako. I još nešto što uvek obraćam pažnju, a to je da u mojim slikama ne volim nikada da kompozicija izlazi napolje ovako, konkavno nadolje, nego ovako. U stvari, ovo je konkavno, ovo je konveksno. Ne, neću da ide konveksno nadolje, nego hoću da ide ovako nagore. Zašto? Zato što onda nekako ulazi mi oko unutra, a ne ispada napolje. Tako da hoću da uvek ide sve unutra, da pogled se uvek završava negde u slici, a ne van slike. Ovde će tamo biti koliko da se završe slike materijala. Evo vidite, ovo što su ovde tekstura, to je od onoga što sam oslikala teksturalnim materijalom. Ok, jel ima pitanja? Slobodno pitajte, nijedno pitanje nije glupalo, samo da vam kažem. Jel ima neko nešto da pita u odnosu na boju, u odnosu na, kako se zove, na paletu, na bilo šta? Nema? Ima. Kažite. Kako da efikasno odradim kompoziciju gde neki elementi izlaze iz kadra? Ok. A sad ću to da pričam. Dobro ste pitanje pitali, jako. Sva je u tome da... Sad ću da tamo uradim na ovom panelu da vam pokažem. Postoji jedan određeni broj klasičnih kompozicionalnih dizajna za svaku sliku. Praktično nijedna slika nije samo jedan sistem dizajna, nego je neka kombinacija. Evo sad ću samo da ovo skinem. Sad ću da odem tamo i da vam pokažem... Kako se? Znate šta? Kada bude bila pauza, zamolit ću Sunčicu da odštampa jedno 5 listova u nekoliko primeraka, recimo 10 primeraka, pa vi to posle podelite, fotografišite sebi to da imate. Tu će biti kompozicioni sistemi, bit će ono što smo pričali o organizaciji i tako to, i bit će isto tako nešto o čemu ću sada da pričam, a to je značenje linija u dizajnu i tako dalje. Tako da će vam to biti jedan onako podsjetnik onoga o čemu smo govorili. Nisam joj to bila poslala, poslat ću joj sada. Tako da ona može to da odštampa, pošto vas to interesuje. To će biti samo crno-belo, to ću da napijem, ovo je samo crno-belo. Ok. Thank you.
Ok, poslala sam joj. A, tako da ćemo poslije sa njom pričati. Pa ću uzeti posle makaze, iseći ću ovo na jednom 5-6 komada, pa ću vam dati da probate, ako neko želi da proba ovaj materijal. A, verovatno ima da se kupi van, ako neko ide, na primer, ne znam, u Italiji ili u Nemačku ili tako negde, može da kupi nekog listova. Jedna stvar što nisam rekla. Taj materijal je upo papir, recimo slikate u akvarelu na njemu i ne uspe vam slika. Prvo morate jako da kontrolisate količinu vode, pošto ništa ne upija, znači jako malo vode se koristi da se slika na tome. Međutim, ako slika ne uspe, stavite u kadu pod tuš i operete sve. I ovo nama. Znači to je u stvari vrlo efikasno za početnike i za studente da se vežbaju i mogu da urade gomilu stvari na tome, da vide kako se radi, da naprave greške, da obrišu grešku, da ponovo urade i da na kraju uspeju da pronađu koji procenat vode treba da se koristi sa materijalom da bi mogao da dobiješ određeni efekat. Znači, vrlo je ekonomično. Taj materijal ne mora da se kupuje u tim velikim listovima, nego ima da se kupi u blokovima, na primjer 10 komada u jednom bloku, ja? I to, na primjer, ove stranice su otprilike kao ovo za kucanje stranica, ova, kako se zove to, A4? A4, eto, te veličine otprilike. I to možete i na pola da sečete, ali mora sve nožem da se seče, ne može drugačije. E sad ovako, da odgovorim na ovo pitanje. Ovako. Ono što je važno da znate, to je da kompozicija, svaka kompozicija, svaka kompozicija ima strukturu. Kako je, na kojoj strukturi je bazirana. Jedna od najosnovnijih, jel vidite svi ovo? Jedna od najosnovnijih struktura je aksijal. Šta to znači? Znači vertikalno i horizontalno. Ako je to recimo neki abstrakt, možete da imate tu boju, kao Mondrian što je radio, ovako, i to je samo aksijalna struktura. Međutim, možete da imate ovu aksijalnu strukturu u slučaju kada radite streetscapes. Kako se kaže? Pejzaž. Pejzaž ulica. Ulice. Znači, ulice kad radite imate vertikalnu i horizontalnu strukturu. E sad dobro, pošto je to u nekoj perspektivi, imate linije koje su pod uglom, ali sve jedno, to su originalno vertikalne i horizontalne linije. To je nešto što je vrlo stabilno, jer je to je jedna od najsolidnijih kompozicija. Samo, i znate kako, kad napravite streetscape, kada napravite tu uličnu scenu, ona stoji na zemlji i to je tako. To je vrlo stabilno. Drugo što može da bude je piramidal u ovom smislu. Piramidal structure. Naprimer, imamo ovde sad jedan sto i sad ovde imam jednu vaznu i sad imam ovako neko cveće ovako i to je u nekom takvom obliku. Znači, u obliku piramide to je isto vrlo stabilna kompozicija zato što ima ovu veliku osnovu ovde i onda ovo. Druga je inverted pyramid, znači u ovom smislu. Pošto je ovo je dno slike,
Znači, pošto i sada je na tom vrhu, to je nestabilno. Ali, you can stabilize that ako uradite tamnu pozadinu ovde. To znači da ste vi sad zakačili ovo ovde i to sad stoji kako treba. Naprimjer, ako zamislite neki zid u nekoj bašti, ovo je tamno drveće iza, tamno zeleno, ovo je zid, ovo je neko cveće, neke loze koje ovako idu ovde i to sad tako stoji. I to sad vrlo dobro izgleda i dobro stoji. Znači, to je inverted pyramid. Ovo je piramid. Jedna druga kompozicija koju veoma često svi upotrebljavate je meander. Ne znam kako se to kaže na srpskom. To je kada imate sliku, ovde su vam neke planine, ovako, planine, i sad odavde ide neka rečica. Evo ovako. Ovaj meander, taj zigzag, objašnjava horizontalnost jedne površine. Ako imate pejzaž i hoćete da objasnite horizontalu, vi morate da imate taj meander. Ako nemate meander, vi nemate horizontalu. Tačka. Znači, na primer, i kada radim tamo u Kanadi, imamo preriju, jel da, prerija je ravna kom pankejk. Pričala sam danas 1000 km dalje od Rocky Mountains, vi vidite planine, mislite, to je tu. Ma ide, putuješ još 2 dana dok stigneš donde. To je strahovito ravno sve. Ali i u tom ravnom ima ondulacija terena. I sad u tom žitu, koje je tu postoje na 1000 hektara odjedan put, tu imate malo tamnije i svetlije delove i sad vi to treba da vidite i da to ubacite u tu horizontalu da bi se to pročitalo kao jedna ravna površina, jedna ovaj. Znači, to su neke od tih struktura koje treba da imate u kompoziciji da bi kompozicija bila stabilna. Isto tako, na primjer u ovome, kada radite, ovo će da bude tamnije, a ovde je linija tanja i manje kontrastna u ovom, da ne bi bilo ono izlaz suviše diskrajit. Evo, ovo, vidite kako, sad ovde i ovde će bude neko drvo koje će da ide preko svega toga i sad imate jednu kompoziciju koja je pravilna. Znači, sada u ovome imamo meander, zigzag i imamo ortogonalni jedan presek koji se vidi tu. Jedna druga veoma važna i kompozicija je kantaliver. Jel se tako kaže i na srpskom? Ok. Šta to znači? Ako imamo ovde, kao balkon kada ističe iz zgrade, znači ovo je ovako. Ili ovo ovako. Znači, nekada zovemo L shape ili T shape. Znači, T ili L. Može da bude i u ovom smislu ovako, T ili L. Ja? Znači, to, ali ova kompozicija i ova su veoma powerful compositions. I sad šta? Šta to znači u ovom slučaju? To znači da radnja i sve ono što je najvažnije, description of shape, sve to se dešava u ovom delu. Ovaj deo je pozadina, možda vrlo jednostavna neka siva boja koja je napravljena od boja koje su upotrebljene u drugom delu slike. To je, jako puno poznatih slikara je upotrebljavala tu kompoziciju i, ovaj, i to je nešto što uvek radi, znači L shape. Još jedna kompozicija koja je dobra, to je circular.
Znači, ako imate kanvas na kome imate jako puno, recimo ovako, ajde cveće, na primer, u vazni, jel da? To je najlakši primer. Tu imate circular composition. E sad, ono o čemu nismo pričali do sada, to je da sve što radite, you need to work in repetition with variation. Znači, ponavljate oblike, ponavljate boju, ponavljate shape, ponavljate liniju, ali onda linija tanka, debela, shape manji, veći, shape koji je malo drugačiji od, na primer, sad imate rectangular shape koji ponavljate, jedan je tanji, drugi je manji, jedan je kraći, jedan je u horizontali, jedan je u vertikali. Znači, sve mora da bude različito, inače ako to ne radite, imate monotonu kompoziciju. Znači, you need to, morate da izbegnete monotonost u kompoziciji. I ta varijacija koju ponavljate, znači ovde imam veće i manje, ovde će mi biti veće, ovde će mi biti veće, ovde će mi biti manji listo, manji oblici. To je jako važno. Jer neko kaže, na primjer, studenti mi kaže, da, ali ti suncokreti su baš takvi bili i svi jednaki. Okej, jednaki, ali okreni jedan da gleda nadole, jedan da gleda prema tebi, jedan da gleda na drugu stranu, jedan da je polusavijen i tako dalje. Okreći makar jedan svet ako imaš, okreći ga u razno razne položaje da bi mogao da uradiš kompoziciju kako treba. Zato što ako sve gledaju na tebi, izgledat će crazy painting, completely. Ok? So, to nije u redu. Znači, to je circular. Isto ime je radial ili nuklear, to je nešto kada imate, znate, ovako, to ili radius iz koji se ponavlja i tako dalje, to se često dešava u tim, kako se zove, abstraktnim slikama, ako neko to radi, ja ne volim tu kompoziciju i ne radim to, vrlo izbegavam da radim ove. Zato što neko voli da radi krugove, znate, međutim, krug je nešto što je vrlo tricky malo u painting. Krug je kao oko. Kad gledate nekoga u oko i kad gledate sliku koja ima krugove, to je otprilike isto. Znači, vi budete zalepljeni za taj krug i ne gledate ni u što drugo nego u to. I to onda ne radi. E sad, to naravno može da se izbegne ako taj krug ima s jedne strane manje oštrinu ivice i tako dalje. Znate, u slikarstvu je sve, jeste, ali može i da se uradi malo drugačije, da se izbegne to. To je tačno, ali je malo triki i ja lično ne volim te kompozicije, ne radim to. Ono što sam rekla, repeated forms, samo da vam ilustrujem, znači, ako imam pravougaonike, jedan ovakav, jedan ovakav i jedan ovakav. Znači, to sam sad ponovila. E sad imam, recimo, isto tu imam delove kruga. Sad ću da uradim jedan ovde i jedan malo veći tu. Boje kad se ponavljaju, to ne znači da istu boju stavite ovde, ovde i ovde. Nego to znači da tu boju stavite onako kako ste napravili tu, onda je malo razblažite ili dodate malo bele ili dodate malo neke druge boje i ovde stavite. Treće, dodate neku tamniju varijantu te boje i napravite ovde. Znači, vi ste sad napravili tri vrednosti iste boje, ponovili ste je, ali ne u istoj vrednosti. I to je jako važno. Znači, to su stvari koje vam pomažu da napravite jednu solidnu kompoziciju i solidnu kompoziciju što se strukture tiče. Druga stvar koja je važna, to je movement. Znači,
kako se boja, shape, linija ponavlja u pictorial space. To je ono što je jako važno. Znači, vi movement of, kako se zove, kontrast, kako se ponavlja linija, kako se ponavljaju boje, kako se pomera tekstura. Znači, sve to, svi ti elementi dizajna se ponavljaju u with variation. Znači, to je, stalno se ponavlja ista stvar, sve i ovo nanovo idemo sad kompozicijom. Unity, balance, rhythm and proportion. To je isto veoma važno. I o čemu se radi? Vi nemate unity u jednoj slici ako vi nemate ono što smo pričali, da se ponavlja boja, različit balans, različiti tamnoće ili svetlost boje, različita vrednost boje. Znači, ako se to ne ponavlja, ako se ne ponavljaju ovi oblici, ako se, vi nemate onda unity u toj slici. To je ono što stvara unity. Ako nemate, ako ritam, kako se stvara ritam? Recimo, ako slikate muziku, ja slikam muziku vrlo često, velike slike. Metar i po sa 2 metra, 3 metra sa 1,20 m. I to radim sa dripping color i onda radim aplikaciju zlatnog lista i razno razne stvari. Ali šta? Boja je jako ograničena u tome. Koliko boja upotrebljam, jer inače ću napravim kermis u tome, tako? Tako da, to je jako važno. I onda ponavljam, recimo ako stavim gold leaf, stavit ću tu, tamo i ovam. Tako da je to ove. I sad, s time što su te boje curile, ja imam ritam. Time što sam stavila aplikaciju na razno razna mesta, tog gold leafa, ja opet imam tu repetition i ritam. Znači, to je, ako radite u ovom smislu ritam, i to je okej. Okay. Ja ne volim takav ritam, ne radim to. Ja radim linearni ritam koji, na primjer, počnem od ozgo, pa onda posle ovo završim sa glazurom nekom, tako da se umanji, nije sve jednako od ozgo. To je vrlo važno. Proporcija, to je ono o čemu smo pričali, da jedan onaj oblik je manji, jedan veći, znači to proporcionalno, da ne budu svi jednaki, jer onda opet je to monotonija, jel? Jedna druga stvar koja je isto važna, to je upotreba linije. Linija je u stvari apstraktna forma, to ne postoji. Postoji ivica od kolovoza ili ivica trave u odnosu na ovaj, kako se kaže, sidewalk. Ok, nema veze. Ivica trave u odnosu na asfalt i tako dalje. Ali u suštini linija je abstrakcija, jel, od tačke A do tačke B, ne postoji fizički dok ne dođete na ivicu. Međutim, kad upotrebljamo liniju na panelu, a moramo da vodimo računa da ta linija bude veoma interesantna, kao ono što sam pokazala, tanja, malo se krivi, malo ide ravno, deblja, tanja i tako dalje, a malo izvitoperena i to. To je strašno važno, ne da bude monotona linija. Shape or form. Ok. Na engleskom shape, to je, kako se kaže? Obris. Shape, obris. Ok, to je geometrijski oblik. Da, obris. To je shape. Znači, trougao, pravougolnik i tako dalje, jel da? E, to je shape. Form je kada nekoliko tih shapes budu spojeni zajedno, kao kad smo bili deca, pa u školi crtaš kako se konstruiše kocka, jel da? Znači, koliko imaš nekih 8 onih kvadrata ili 6 koliko ima kvadrata, zaboravila sam, i onda to sve isečemo i spojimo i sad postane kocka, tako? E, to je form.
Znači, shape i form su različite stvari. A mi, kada radimo na dvodimenzionalnu sliku ovde, mi radimo sa shapes, ne radimo sa forms. Ali, možemo da objasnimo formu kako nanesemo shapes na tu sliku, je li tako? I u tom slučaju, kao na primjer onaj standard, crtate jabuku. I sad jabuka je crvena i sad imamo tu neki, malo je nepravilan oblik ta jabuka i sad na jednom mestu ta crvena boja nije crvena, nego sad postane jako svetlo pink ili bela, ili je tu sjaj neki, koji je kako osvetljena dobila je sjaj. Znači, u suštini, ta jabuka na tom mestu nije bela, nego ima crveno ili šta je znam, ali je izgubila boju zato što je presvetljena. Kako se tako kaže? Suviše ima svetlosti na tome i sad je boja otišla. Znači, o tome isto treba da vodimo računa, jer ti oblici svetlije, tamnije po toj jabuci određuju tu formu. Znači, to su shapes koji će da odluče tu formu. Jedna druga stvar što se tiče kompozicije isto je deep i shallow space. Znači, ako radite pejzaž, to je generalno uzevši deep space. Vi gledate od pozadi, vidite neko nebo tamo jako daleko i neke planine, pa onda u sredini vidite neko polje i onda što je bliže vama, boje vam postaju sve jače i one boje koje su jako daleko, te su svetlije i više grey, više su sive i onda što ide više, boje su intenzivnije i tamnije. Ono što je najbliže vama, to je najtamnije. Ako uopšte ima tamnih boja. Znači, to je to. E sad, to je lako. Kad je pejzaž u pitanju, to se vidi dosta lako šta je daleko, a šta je blizu. Međutim, gde je trik je kada radite mrtvu prirodu. Kad se radi mrtva priroda, vi morate da napravite, da se prilagodite i da, kako se kaže to, exaggerate, da preterate, da preterate u nekim stvarima, a to je ovo. Naprimer, stoji buket cveća ispred vas i vazna i na stolu. I sad vi ako uzmete fotografiju toga, vi ćete u toj fotografiji videti sve u fokusu. Sve će biti jako vidljivo. Međutim, vi ne smete to tako da slikate. Nego, vi napravite, prilagodite tu fotografiju onome kako bi u stvari vi videli. Jer vi ako gledate u mene sada, direktno u moje lice, vi ovo sa strane ne vidite u fokusu. Pa tako? Znači, isto tako ako gledate u taj buket cveća i gledate u sredinu tog buketa, onda ćete vidjeti samo dva, tri cveta u fokusu, a ono sa strane neće biti u fokusu. Međutim, na fotografiji jeste. I to je problem slikati sa fotografije. Jer onda, u stvari, prenesete to što ne treba. Znači, vi treba da znate, ok, sredina tog buketa, pošto je i glob, da kažemo da je to jedna lopta, onda ta lopta, ovaj deo će biti najbliži vama. Znači, taj deo ćete raditi u fokusu, taj će biti sa oštrijim linijama, ti cvetovi će biti više objašnjeni, a što idete prema ivici tog buketa, to ćete sve manje objasniti i sve to će da bude onako lus, više će da bude neobjašnjeno. To morate da budete svesni toga i da to radite. Jer ako to ne radite, slike neće izgledati dobro. I ja to vidim vrlo često kad se rade. Pa ja se baš tako izgledam. Nije. Zašto? Ako je to ispred tebe. I zato vrlo često ljudi kažu ne volim da slikam sa fotografije, nego volim da slikam ispred sebe da imam tu mrtvu prirodu. Jer onda se to ne desi toliko često da i sa strane uradite jednako. Jedino ako baš sad ne gledate sve u sitne detalje. To nije u redu. Znači, to je veoma, veoma važna stvar
da se shvati za mrtvu prirodu. Mrtva priroda ne mora da bude u nekom klasičnom smislu kao što su nekad slikali, ali i može, jel? Tako da je to vrlo važno. Jedna stvar koju isto preporučujem vama da prođete i da slikate, a kada slikate, je da naučite nešto o simbolizmu boje. Postoje knjige u biblioteci, možete da pozajmite verovatno nešto, gde objašnjava koje boje simbolišu šta u zapadnoj civilizaciji, jer mi totalno različito tretiramo boje nego, na primjer, u Kini ili u Japanu i tako dalje. A Kinezi belu boju smatraju za boju žalosti. Kod nas nije to boja žalosti, nego je crna, tako. Znači, ima različitih stvari i to je vrlo važno da se čovek u tom smislu i onda ne samo to, nego ako vi hoćete nešto simbolično da prikažete, na primjer u abstrakciji ili tako nešto, onda treba da znate simbolizam boja da bi to mogli da prikažete kako treba. To je vrlo važno. Isto tako jedna stvar koja je jako važna u odnosu na ono kada počinjete da radite i šta bi vam savjetovala je da radite na jednu temu izvesno vreme, da ne skačete sa jednog predmeta na drugo. Veoma često studenti, interesuje me sad da uradim to ili interesuje me da radim to, međutim, kada zaista počnete da radite malo ozbiljnije, onda treba da se zalepite za jednu temu izvesno vreme i da kažete, ok, sad ću da naslikam 10 pejzaža, ali ne bilo kojih pejzaža, nego 10 pejzaža Vojvodine sa ravnim površinama, sa ovom. Ili 10 pejzaža street, ulične scene. Ili 10 slika sa cvećem. I onda te slike sa cvećem treba da budu u istim boji, u istoj paleti boja, ali to ne znači da će svaka slika biti u istoj boji, jer možete od te palete da napravite i crveno cveće, i belo cveće, i zelene listove, i žute listove, i brown listove, i tako dalje. Tako da, sa istom paletom možete naslikati gomilu različitih slika. A važno je strašno da budete zaista excited, da budete super zainteresovani da radite to što hoćete da uradite. Jer ako niste excited o tome, onda to piši propalo od početka. Mislim, ne može da odradiš to samo tako, ajde preko ruke, nije važno, ne može tako. Morate da kažete sebi, ok, hoću, ovo mi se, jako mi se sviđa, jako bih želao ovo da uradim, ajde brzo sada idemo, radimo to. Još jedna stvar. Treba se pripremati za rad. Ja, na primer, ovako radim. I ne kažem da svako treba tako, ali hoću da vam dam primer da bi videli. Možda neko može da upotrebi tako nešto i da se organizuje, možda ne na isti način, ali da dobije neku spring off idea kako može da uradi. Ja obično razmišljam jako dugo o tome šta hoću da radim. I onda uzmem i napravim od svih mojih slika koje imam, izvučem slike koje mislim da bi bile dobre za to što imam u glavi da uradim i napravim poseban album sa tim slikama. I tu, na primjer, namestim, šta znam, 25 slika. Hoću da uradim možda 10-ak ili 15. I onda pogledam te slike dobro i pogledam da li mogu sve te slike da se urade sa istom paletom boja. Znači, sa iste tri boje ili četiri boje black and white. I onda ustanovim da može. Ili, možda nije svaka slika da može, ali ja mogu da napravim da može. Zašto je moj izbor. Ne treba ja da uradim totalno isto kao ta slika, ali ta slika me inspiriše u smislu oblika i u smislu kompozicije. I još nešto. Pokazat ću vam sada ovde. Na primer, imam... Ajde, recimo. Imam ovu sliku ovde, jorgovanu u staklenoj vazni. I sad, mislim se, pa neću to da radim, ne volim tu vaznu, šta je znam. Ok, uzmem u ovom
I sad editujem tu sliku, I'll do a crop. I napravim tu sliku da bude četvrtasta, a ne pravougolnik. Ok. Dobila sam ovo. Slika je malo jednostavnija u odnosu na ono dole i malo abstraktnije. Znači, to ću sad da radim. Drugi put hoću da uradim još jednostavnije. Uradit ću to. Znači, ja jednu fotografiju mogu da kropujem na ovome i da napravim 4-5 slika od jedne fotografije. Isto tako mogu da promenim boju i da sad ovo bude svetlo plavo, ne da bude ljubičasto, jer sam već ljubičasto jednom slikala, ali slikam sa istim bojama, jer imam crvenu i plavu tamo, tako, imam belu. Znači, mogu to isto da uradim. I ovde mogu da napravim neku grao i vidite kako je pozadina neutralna. To je jedna i još druga stvar koju uvek me studenti pitaju, jao Didija, koju boju da stavim u pozadinu? Wrong question. Treba da uradiš pozadinu prvo, pa onda sliku od ozgo. Zašto? Zato što kao pejzaž, pogrešno je slikati pejzaž, počneš sa drvetom koje je ispred tebe i onda dodaješ ono okolo. To će sve da izgleda dodato. Nego treba početi sa nebom, skroz nebo uradiš, uradiš one planine tamo daleko iza, uradiš srednji deo terena i onda slikaš preko svega toga ono drvo koje dođe preko. To je način na koji... I onda imaš, naslikaš drvo, naslikaš ovo drugo i onda se vidi to nebo kroz drvo, ne moraš da ubadaš posle nebo kroz ono. To je nešto što... Znači, uvek treba slikati od pozadine u napred, a ne od napred unazad. To je counter i treba vam daleko više vremena da to radite. Znači, to je vrlo važno. Znači, pripremite sve to, uradite crops, uradite sve i uradite ove boje. Još jednu stvar. Veoma je važno pratiti color trends. Naprimer, ja u Torontu, ja sada znam color trend za sledeće 3 godine. Ja radim slike u tim bojama koje će sledeće 3 godine biti popularne. Jer ja imam klijente koji su jako mondiš, koji imaju jako lepe velike kuće i koji vode jako računa o tome da su okoran. Jel tako? Prema tome, i sem toga oblače se tako, jao vidi ta boja moderna sad ove godine, kupi sliku takvu. Jeste, to je komercijalno. I ja znam da vrlo često ovde i profesori i drugi slikari će kazati well, znaš, neću da slikam komercijalno, neću da slikam cveće, neću da slikam ne znam šta ovo, neću da slikam đeram neki ili ne znam šta, jer je to bez veze. Ok. Ali, ako ti imaš klijenta koji dođe tebi i kaže možeš li da mi naslikaš to? Uvijek treba da kažeš mogu. I naslikaš i daš mu to. I kada ti radiš za svoju izložbu, ti ćeš raditi ono što ti hoćeš i ono što ti treba. A tebi trebaju pare da živiš. Pazi, ja radim moje slike kako ja hoću. Ali mogu da vam kažem da prodajem ono što ja volim i što ja radim za sebe, ja to prodam uvek. Ali isto tako, sad skoro, mi je u crkvi, htela sam to da vam kažem, u crkvi moj paroh je rekao, jao, zvao me, dragice, molim vas, jel možete, đakon tamo ima čovek koji ima 90 godina, još uvek radi u crkvi. I on je bio sad, trebao da ima 90, i paroh mi kaže, jao, dragice, da li bi mogli da uradite belog anđela iz Mileševa, da mu damo na poklon? Rekao, hoću, kako da ne, koliko će košta? Rekao, samo mi platite materijal, ja ću to da mu uradim, nema problema. Ja sam to na brzinu uradila, tog belog anđela, i ovako je bila slika, ajde. Ne slikam anđele nikad. Je li tako? Ali sam uradila to. Jer ako ste slikar, ako ne možete to da uradite, pišite propalo. Treba umeti da uradiš sve. I portret,
i anđela, i konja, i ne znam šta sve nisam radila. Da vam pokažem, ne mogu da, ne znam da mogu nađem. Uradila sam tri konja jednoj ženi kao commission, jer šta se desilo? Ona, ta tri konja su trebala da idu na klanicu. I ona obožava konje, a ima žena para. Ona je te konje spasila, odvela ih u Kentucky na neku farmu iz Kanade, da spasi te konje i obožava je, stalno išlo da ih obilazi. I ona meni kaže, jao, dragice, ali bi mogli da mi uradite portret? Ja kažem, hoću. Meni je trebalo dosta vremena, pazite, tri konja koje su različita, stoje na ogradi jednoj. Rekao, dobro, uradit ću. I uradim ja to njoj. Ovako, velika slika, ulje. Jer ulje mi je lakše da radim blending. Kako se kaže to? Prelaze. Da, prelaze. Lakše je i duže se održava boja mokra, jeli, nego u akriliku. Tako da je mnogo lakše raditi. Ja radim ulje, akvarel, sve jednako, sve jedno. I ovaj, ja sam je to uradila, stvarno je slika ispala fantastična i moralo je da bude tako da su to su portreti konja, ne može da bude neki konj, nego mora da bude taj konj, je li tako? Znači, uradila sam to, ne radim konje nikad. Ali to je samo shape i value. Znači, ako znaš shape i value i gledaš dobro, imaš observation, ti možeš to da uradiš. I ne treba nikad reći, ne, ne radim ja to. Pa onda nećeš imati ni hleba da kupiš. Jako je važno raditi svoje šta hoćeš, ali kad ti se pruži prilika da napraviš pare sa tvojim zanatom, apsolutno. Ja zato, na primjer, tamo i predajem. Pazite, ja imam 82 godine, ja još uvek radim. Fest, izložim slike, predajem časove, sve radim. Nosim slike klijentima, nema problema. Ali, to me održava. Ja volim to da radim. Mislim, to mi je, okej, to mi je posao, ali ja to i volim, jeli? I vi volite, verovatno. Pazi, nikad niko nije naterao nekoga da bude umetnik. To ne mislim da to ne postoji. Može neko natera nekog bude, ne znam, nešto drugo, ali da budeš umetnik, ne možete naterati niko. Treba da hoćeš to da radiš. Ali, s druge strane, moraš da se apsolutno opremiš da budeš u tvom poslu super zanatlija. Apsolutno. I to se postiže time što se vežba čovek da napravi, da možeš da imaš vizualnu memoriju jako dobru, da pamtiš boje. Isto tako, ne mogu da smislim kad me neko ko 10 godina slika pita koje si boje pomešala tu. Pa ako ti posle 10-15 godina ne vidiš boje, zaboravi posao, nije ništa to. Znači, morate da trenirate svoje oko, da upamtite dobro i da zaista radite. Sad, ja vam ovo pričam sa moje tačke gledišta i sa mog iskustva tamo gde sam morala da radim, jer sam otišla u tuđu zemlju sa godin i po dana malim detetom i morala sam da radim svašta. Tako da je mene život naučio, tamo nije bilo mame, tate da budem kod njih, nego sam morala da se snađem. I radili smo, i zadnjih 25 godina sam radila tri posla. Radila sam u inženjerskoj firmi ceo dan, vodila sam, bila sam šef odelenja za CAD design, za infrastrukturu u toj firmi. Onda sam posle toga predavala sam umetnost i slikala sam i deliverovala slike svojim klijentima. Znači, tri posla, sama sam živela, plus toga treba da ideš u kupovinu, idi mi, dođi mi. Znači, moraš da se tako organizuješ, da možeš sve to da uradiš, to je strašno važno. I to je ono što vam pričam sada. Da ako vi napravite sebi plan rada i znate šta hoćete, šta ja radim, ja uveče namestim kanvas tu, namestim sve ovo ovako, imam album na ovome, šta ću da slikam. Ujutru siđem dole, ne odgovaram na telefon do 4 sata posle podne, svi moji prijatelji znaju, ne zovu do 4 popodne. Ne gledam u telefon, ne gledam messages, ništa do 4 popodne. Napravim kafu, siđem u studio, doručkujem gore, siđem u studio sa kafom, s
sednem tu, otvorim ovo i u tom momentu ja znam šta ću globalno da slikam, koji ću, kako da kažem, koji body of work ću da radim, ali nisam odlučila na konkretan imidž, nego sada kad siđem dole, onaj imidž koji me potrefi tog dana, to slikam. I još jedno što je važno, ako sam počela to da radim i sad to počne da ide u nekom drugom pravcu, i ja sad to gledam i kažem, jel, baš mi se sviđa ovo što se dešava ovde, ja, I follow that direction. Neću sada da protivim se tome i sad ću da forsiram onaj imidž koji sam imala, nego idem za tim i to ispadne u najbolje slike. Tako da hoću da kažem, nemojte da forsirate. Vi uvek imate onaj imidž i ono u glavi, možete drugi put to da uradite. Ali ako je ovo krenulo u nekom dobrom pravcu, zašto ne iskoristiti taj pravac? To hoću da kažem. Tako da, znači, imam sve pripremljeno, ovo završim, ili sam došla do nekog momenta u slici da kažem, ja, ovo mi se baš sviđa, ostavljaj odmah na stranu, stavi nešto drugo. Nemoj sada, zato što je samo pola sata od rada prošlo, opa, ono nisam još završila, pa ne, samo pola sata, jel da nije? Nema veze, neka se slika desi za pola sata, neki put joj treba 10 dana, neki put joj treba godinu dana dok se završi, jel tako? Prema tome, to je nešto što zaista morate da sebe disciplinujete, da se uradi kako treba, nema veze koliko je to vremena. Ja uradim neka slike za čas posla, neka mi treba duže vremena, jel? Čak i velike slike. Neki put je to tako. Ali hoću da kažem da je, i onda skinem to, stavim drugu sliku, počnem drugu sliku da radim. U istim tim bojama, evo već sve imam namešteno tu, je li tako? I onda to ide, znate, kad imate istu paletu boja, sve, to krene, onda i vrlo brzo se razvija. Tako da hoću da kažem da ako na taj način sebe organizujete ili nešto along that line, onda ćete biti uspešniji isto nego da skačete sa teme na temu ili sa jedne palete na drugu paletu, jer ćete onda baciti sve ovo, pa i ovo nanovo s nekom drugom bojom. Znači, tu je jako puno ste farbe bacili u štetu. Ja to nikad ne radim. Ja ću uzeti ovo da sam kod kuće i uzmem nov kanvas. Ovde ću staviti malo vode ili malo ono je medium i water, ona moja pošto imam mešavinu, stavim malo na to, razvodnim to, stavim pozadinu za jednu drugu sliku na ono i upotrebim sve to. Jer su boje jako skupe. Prema tome, hoću da kažem, sve treba da se upotrebi i sve, i isto tako i alat. Jako vodim računa o alatu, stavim sve odmah u vodu da se ne skori. Rekla sam, bila sunčici, samo još ovo da vam kažem, možda i možete nekog da pitate farbara, oni znaju isto te stvari, koje materijale upotrebljavaju za čišćenje ovih četki, ako se slučajno desi da se četka od akrilika stvrdne. Ja u Torontu imam materijal, zove se Murphy's Oil Soap. To je nešto, možda i ovde to ima, nešto sa čime se pere drvo. Naprimer, imate gelender ili pod koji hoćete da osvežite, to se sa tim pere. A to nije sa... Ima neko ulje u sebi, zato se zove Murphy's Oil Soap, ali onako gusto je. I ja, na primjer, tamo ako mi se slučajno osuši ili mi je pozajmio neki student četkicu i ostavio negde i nisam videla, onda uzmem to i stavim je, ali mora opet da se stavi samo do ovde. Jer ako idete preko ovoga, to će skinuti ovu farbu sa četkice, znate? Znači, samo do ovde i sipam to u toj gustom materijalu u jednu teglu ili nešto teško od keramike, da ne bi bilo da se prevrne. I stavim to unutra. Sutra dan je to već mekše i ja to malo operem i vratim nazad. I tako nekoliko puta to se kompletno očisti. Sve. I to je jako dobro. Možda ovi, jer da vam kažem, četke su skupe. Prema tome vodite računa, to je nešto što treba da se očisti svaki put. Vidite, ova četka, verujte ili ne, ova četka je oko 25 godina stara.
ja još uvek upotrebljavam. Ali u ono vreme je koštalo $80. I još nešto, za akrilik boje savjetujem da upotrebljavate četke koje su od sintetičkog materijala, a ne od dlake životinske ili pig, a kako se zove? Od svinske dlake ili tako nešto, nego od sintetike. Ja to više volim zato što ja ne volim da vidim ove, ta vlakna od četke kada slikam. Ovo ne ostavlja toliko ta vlakna kao ako vi volite to da imate, onda uzmite grublju četku. Može čak i od neke sintetike, one baš onako grube. One četke što frizeri upotrebljavaju za farbanje. Ja i to imam, i to upotrebljavam neki put, kad hoću neku specijalnu teksturu da razvijem. Eto, to je za sada. A kada se vratimo posle ručka, sada je 12:30, rekli smo da će biti pauza. Ako hoćete da dođete, ja ću završiti ove slike što sam počela. I mogu isto tako, šta god hoćete da me pitate o marketingu, o slikanju, o kompoziciji, o bojama, ako hoćete da demonstriram neke boje onima što sam pričala, kromatik, grej i tako dalje, ja ću rado sve to da uradim, da vam pokažem.